Šaranović. Rođen je u Kraljevu, student treće godine državnog pravnog fakulteta u Beogradu. Predstavljala je našu zemlju na jubilarnom 50. Miss Internationalu. Trenutno se sprema za jedno veliko takmičenje, a koje je to, saznajte u emisiji. Sad i po. Šta je aktualno, Mikane? Mene je mnogo što šta aktualno. Aktualno. Svašta. Da, kreni od početka. Više planova. Najaktuelnije je da sam na fakultetu se takmičila u besedništvu i da sam po mom mišljenju i po tuđim mišljenjima ostvarila veliki uspeh. Što ćemo i videti. Da, bit će klip o tome i to je za mene onako lična satisfakcija jer je besedništvo neka moja strast. Govorila sam na temu prvog greha, to jest kako je Eva kroz sve ove vekove pogrešno optuživana da je zavela Adama. Imalo je velikog odjeka među publikom. A s druge strane, taj drugi plan je u stvari nešto što je preko moje kompanije Misiju. Ja sam zvanično prva pratinja Miss Srbije, ali Miss Srbija za Miss Univerzum. Miss Univerzum me čeka u septembru kod Donalda Trumpa koji drži licencu. I igrom slučaja, to mislim da je to i sudbina, da je finale Miss Univerzuma na moj rođendan. I nekako iz ovog ugla čini mi se da su mi zvezde naklonjene. Sad kako će to da bude kad odem, vidjet ćemo. Održava se u Brazilu, u Sao Paulo. Imam još 7-8 meseci da se pripremim i zaista ponosna sam na oba aspekta i na ovaj sa fakulteta. A kako se to pripreme? Je li naporno? Jest. Mislim, sve što se voli nije teško. Opa. Ali je naporno i u tom pogledu da treba se predati ceom i treba to shvatiti ozbiljno i ne treba posmatrati na to takmičenje mis kao nešto što je površno, već je vrlo zahtevno jer od tebe traži ne samo taj spoljašnji aspekt da se održavaš u fizičkoj formi koja je savršena, a to je vrlo bitno, već je bitno i to da si elokventan, da imaš nešto u glavi, da znaš šta pričaš, da imaš meru u tome šta pričaš, da tvoj odnos sa publikom, sa javnošću bude na nivou, da dostojno predstavljaš svoju zemlju, jer ja kad odem u Brazil, ja ću biti ambasador Srbije. I na meni je da u stvari pokažem kao što danas Đoković, kao što je Đoković neki dan predstavio Srbiju, tada će doći i mojih 5 minuta kada ću ja moći da predstavim Srbiju. Još ako osvojiš Grand Slam. Mnogo bi hvala. Neka, neka. Mi ti držimo fige, naravno. Hvala puno. Evo, u toku ovog našeg razgovora su naši gledalci već imali priliku da vide fotografije, a sada ćemo pustiti i jedan insert sa besedništva gde si se zaista sjajno pokazala. Jeste. Tužilac je čitak muški rod. Nebo je svedok, a dokazi su svuda oko nas. Moj klijent je nevin. Čitav ovaj proces je montiran i najduži u istoriji čovečanstva. Zato budite ponosni što prisustvujete ovom jedinstvenom suđenju najgorem zločincu svih vremena. Prvo ženi. Evi. Tužilac je tereti da je zagrizla jabuku greha. A kakav je to greh, pitam ja vas. Odbila je da bude samo lepa, spodna, da doklona i naga besciljno luta vrtovima raja. Naterala je Adama da bude radoznao. Da proba voći sa zabranjenog drveta. Kakva zmija, rekao mi tužilac. Ali koje je to drvo, pitam ja vas? To je drvo znanja. Zar je greh što je želela više od pritupog Adama što je otkrila vredno znanje? Zar je trebalo čitavu večnost da ga gleda kako se češe na mestu gde mu je ožiljak od izvađenog rebra i mumla nerazgovedno kad god ga nešto pita? A onda je nedužna kažnjavana kroz istoriju i lišavana nužnog obrazovanja. Eto, videli ste poštovani gledalci insert, malo da prokomentarišemo, meni se svidio. Čudi me Milenko da ti se svidjelo, ipak su žene pobedile muškarce, lepo je žena objasnila. Da, da, pa meni se sviđa onaj deo gde ja pitam publiku, to sam dobila aplauz. E to si meni, pa e, to, mi se, ne, to mi se svidjelo, i pogotovo taj aplauz posle, znači da je bilo. Kad sam ja u jednom trenutku pitala šta biste vi muškarci više volili da je ovde i
izađem i da ćutim ili da pričam gluposti ili je dobro što sam rekla ovo što sam mislila. Znači da imam i mozak. I tu sam ja dobila aplauz koji je po mom mišljenju vrlo dvosmislen zato što ne znam na što sam dobila. Žena se vjerovatno taj podvig moj kao pokazala sam da sam žensko i da znam da mislim od muškaraca možda na ono ćuti. Ćuti i sedi dobro. Tako simpatično sve u svemu meni. Ili da stojiš. A možda recimo Nevena ko zna gde će njen talenat odvesti zaista, jer ona se toliko prosto bavi manekenstvom da muziku je već godinama pokušava. Pa ja mogu iz ugla posmatrača, ne aktera, da to kažem, ajde. Jer to je pipava tema, to je nešto što nas okružuje definitivno. Mislim, slušala sam dosta o tome i jednostavno ja na to imam pogled da sutra trebam da se udam i da imam svoju decu i kako ću ja svoje ćerke da kažem da treba da bude dobra, da se drži nekih vrednosti koje su stvari prave vrednosti, ako ja nisam to radila i ako će sutra neko njoj da kaže tvoja majka je bila ovako ili inako. Jednostavno, smatram da sve se može u životu kad se voli, kad se želi i da će se čitav univerzum namestiti onako kako ti želiš da bude. Ako imaš srca, ako imaš talenta, ako imaš dovoljno pameti da to izneseš na svojim leđima i jednostavno mene je ta deviza vodila do ovde. Ako sam do ovde došla na taj način, smatram da su mi sva vrata otvorena i da je sve moguće. Sve je moguće. A kako, na primjer, da se izborimo sa tim? Ti, na primjer, odeš kod Donalda Trumpa i znaš da je to namešteno. I da, ta koja će da koristi ovo sredstvo će biti izabrana, a ti si elokventnija, lepša, pametnija. Kako se psihički izboriš sa tim? Pa neka. Jednostavno ne mogu da, ako ne mogu da utičem na to, šta da radim? Ja. Jednostavno kažeš ne, koliko je do mene, ja ću da kažem ne, možda je to za većinu ljudi glupo kad se radi Donaldu Trumpu. Ali, ne znam, jednostavno vaspitana sam tako. Vaspitana sam i jednostavno... Znači, to je stvar vaspitanja. Dobro, Donald Trump je previše mator, Vanja. Da, jedna, druga stvar. Ne bavim se to. Druga stvar. Prijatelj, slažem se s tobom, ali složit će se i ti da koliko puta smo gledali tako izbor za mis i tako dalje, mnogi ljudi komentarišu neku devojku koja stvarno zaslužuje da bude mis, a izaberu neku tamo koja ne zaslužuje možda to. I toga ima mnogo puta što je rekla sada. Znači, to se dešava i taj lobi svetski i tako dalje. I ovdje ima lobi isto i kod nas i tako dalje na ovim prostorima. Da. Tako lobi da, je vrlo, vrlo. Da, tako da, lepo si ti rekla malo čas, da li se onda razočara neko u tome, kao ja sam zaslužila i... Nema razočarenja, to je svetsko. Mislim, u stvari, da je najlepši odgovor ipak na ovu temu, jedna božanstva... Da, znači, samo jedan primjer da navedem. Naprimjer, vi ste mlađi, prijatelj zna to, pokojna Vida Pavlović. Ona je pevala najbolje narodnu muziku, zaista imala najlepši glas, ali je tako eto izgledala solidno, fizički i tako, nikada nije napravila neku veliku karijeru, a sve pevačice su učile od nje i trilere i pevanje i tako dalje. Znači ima i toga da, znači taj mora da se te dve komponente spoje pa da bude neko stvarno jako uspešan. E sad neko koristi više ovo, a neko manje tako. Zašto plačem kad mi ništa nije? Moja duša skita, niti me voli, niti za mene. Meni ostala tuga i ta plana. Malo ću živet godinu ili više. Estrade, generalno, šta ja mislim? Ja lično mislim da karijeru i stepenik po stepenik treba raditi. Da stepenik po stepenik praviti karijeru, ali sad neko ima sreće pa odmah prvi album. Ti si odmušu u licu. E sad, najteže u stvari se zadržati gore,
da se ne vraćate istim onim stepenicama na dole i tako dalje. Međutim, karijere su takve i karijera nije interesantna ako stalno ste gore ili non stop od to. Uvijek, znači, da ima neke varijacije i tako dalje, ali uvijek biti negdje tu. Ali slažem se, i to nije loše ići polako. Pa, kao kad se gradi kuća, ako se temelj ne izgledi dobro, posle toga je sve svejedno. Znači, ne može ništa da se... U Srbiji se često misli da može preko noći da se dođe i do slave i do para. Mislim da je sve to glupo i da treba, sve treba da odleži, svaki taj takozvani stepenik treba da se dobro stegne. Da, da. Da bi to vredilo. Jer i nije zadovoljstvo sve steći tokom noći, jer onda postavlja se pitanje šta će se dešavati dalje. Čemu onda sve dalje? Jer... Prava je slast kada danas ostvarim ovo, pa sljedeće godine ovo i meni je, barem to iz mog ličnog ugla. To je moj stav. Dobro, lepo. Pa naravno, evo, slažem se sa njima i mislim da sve treba tako postepeno raditi i da... Samo što sam ovaj put bila ja kriva, možda sam išla na Miss International u Kini i igram slučaja sam bila jedina devojka koja je bila sama u sobi, pošto nas je bio neparan broj. I jako pametna sam se našla da guram kupunjač od telefona u štekir koji nije predviđen za to i u jednom trenutku samo mrak na celom spratu. A ja onako stala u jednom trenutku, držim onako punjač i jednom krene varničanje sa svih strana. I ne mogu nikog da pozovem, oni ne znaju engleski, vrlo slabo znaju. Mrak, mrkli mrak. I sad ja onako nekako napipam izlaz, otvoram vrata od hodnika, mrtva tišina. I sad ja ni da zovem, ni da idem, ne vidi se ništa. I nekako jako do drugarice soba do i ona pozove te kineske, kako se zove, domare. Oni su bili oduševljeni što se na našem spratu gde su misice deseton desilo, pa su izmišljali neke kvarove, to su stojali 2 sata, popravljali, pa su onda shvatili da je kvar u mojoj sobi. A cijel zid je bio onako odvaljda te unutrašnje kako je pukla ta varnica, sve se zatamnio kao da je spaljeno. Ja sam mislila gotovo posle ovoga, orobit će me, vratit će se kući u minusu. Nije sve dobro prošlo. To je, nemam puno anegdota po tom pitanju, jednostavno nemam dovoljno godine, ja to će biti naše. Ako i nagrade, jednu ekipu čine Mikan i Nevena, drugu Anja i Jašar, vidjet ćemo ko će biti brži. Tako je, da čujemo pitanja. Prvo pitanje je kako se zove aktuelna misica Srbije? Niko se nije javio. Ja sam se javio. Milica, Jelena ili Svetlana? Milica. Pa čačan odbor. A znači imamo ponuđene oce. Imate ponuđene oce. Pitanje broj 2. Sunđer Bobije, lik iz crtanog filma, Sunđer za pranje sudova ili ime jednog političara? Iz crtanog filma. Tako je, 1-1. Ko tumači glavni lik u seriji Bela Lađa? Šojić? Špic ili Pantić. Oni su prvi. Oni reaguju. Šojić, tačno. Evo, samo da će isključiti ova stvorka. Sad ćemo se isključiti, Anjim kaže. Ja sam ti iskala prvo. Evo, ovo bi trebalo da ponovimo. Da čujemo, treći pitanje. Mislim, ovo nije regularno. Šta će kad ne bude tasno? Te noći smo se potukli zbog nje, peva Bajaga, Balašević ili Pilović? Evo, četvorka. Ne, Pilot je, valjda Kiki Lesandrić. Jeste. Evo odlučujuće. Ko peva pesmu Otkud tebe da se seti? Otkud tebe da se seti? Pre poklona može pesmu. Jedeo sam s drugarima u kafani, pio s njima i tako dalje. Pokloni si. Baj Mika, da mi ćemo to vaše remak delo zajedno. Ne, jako interesantno reći. Moram, Anja, to ovako. Moram jel vidiš? Sa ovim. Dobre, hvala. Ja ću to da pojem. E, frizura. Dobro, sad svakako idem. O, to, nema. Jel vidiš? Jel vidiš nešto? Gde je šampita? Prijatelju, pojedite. A, ovo nije regularno, mislim. Pa dobro, mora da se proba šampita. Oho. Može? Evo, čekaj, ne može. E, drži ovdje. Tri? Ovako. Čekaj, na znak 3-4 sad. Evo ti ovako, tu ti je kraj kašik. Evo, to. Vi sad, tu ti je ovako. To, e. 3? 4? Sad! Da, ajde. Evo ga. E, ne, ne,
nema lažiranja. Ja. Ne, smije da dirate Tanjirić, ne smije da dirate Tanjirić. Ne može, ne mo, ja moram ovdje da budem kao... Asistiraj, da, malenko, ne može. Molite. Može. Slušaj, slušaj. Ne, toliko ne. Ne, pa ne. Bravo, bravo, bravo. Pobedili ste. Sad može, ja ću slobodno pojede svoju šampitu. Tako je. Bili su brži. Kao i... E, ali Milenko, moram nešto da ti kažem. Ako biramo fair play, Jašar se nigde nije zamazao. Ne, nema fair play ovde. Ovde pobedili su oni, izvini. Pa, ovdje se ne umožeš kad imamo svoj. Ne, koleginici, nisu, niko se nije zamazao. Evo sad kao i... U stvari teo da pridrži Neveninu ruku. Da, da. Teo je da dobiti nek da donese nagrade, naravno mi se samo igramo. Obe ekipe su pobedile. Naš dragi prijatelj trgovačka kuća Gomex pripremila je za vas lepe nagrade, izvolite. Hvala. Hvala, lepo od vas. Lepo smo se igrali. Mikane, mi sada slušamo i gledamo pesmu koja se zove Jedino more. Jao, to je interesantna pesma, zaista to je bilo. Polazile, vole smo se, ludo mi, ti mene i ja te, to su naše note ljubavi, kada jednom da tačno pogodi gdje treba i tako da pojede. Zaista, on je toliko jednostavno. Centrira, centrira. Da, to je instiktivno, instiktivno. Instiktiv, ja sad nije morao uopšte da miuri kačiku. Da, da, to samo upijao. Ja sad ovako. Pa, obično manekinki kreću negde oko 13. 14. godine. Mislim da je 14 godina. A, tačno, odgovor. Je li, stvarno? Da. Bravo. Koji talenat posjeduje talenat za sportom? Nevera. Evidentno. Teško pitanje. Da. Jako. Pa talenat... Pitanja o njim. Koja je omiljena pesma? Ti si mi u krvi, Grlica ili Beograd? E pa, pošto znam da obožava Željka Samarčića, to je sigurno Grlica. Sigurno, tači. Da li možda i Anja ima skriveni talenat da peva? Ne bih mogla da se pohvalim toliko kada stojim među ovako sjajnim pevačima, ne bih smela da se okušam. Lekoj drugoj pa probaj, zašto? Ajde, zašto da ne, čuli smo mi, lepo ona ume da peva. Šta studira? Medicinu, glumu ili pravo? Ja pouzdano znam da studira pravo i da je na trećoj godini i da je to možda i budući advokat, diplomata, ko zna šta. Pa ima, vidi se, ima. Osim ako je sad posle ovog izbora ne odvuku, ko zna na koje relacije i tako da. Eto, tačno, tačno. Bitno je, na državnom fakultetu sam i bitno je da svaka devojka ima i fakultet. Ja stojim iza toga da žena treba da bude obrazovana. Ali isto tako mislim da treba da ima neki hobi, ako se to naziva hobijem. I isto ovom prilikom bih iskoristila da pozovem sve devojke koje bi volele se okušaju nečemu drugom. Nečemu što se zove veličanje lepote, veličanje njenih sposobnosti, talenata, da se prijave u našoj zemlji. Misiju kompanije organizuje takmičenje za Mis Srbije 2011. godine. Sve devojke koje žele da se okušaju, da provere svoju unutrašnju i spoljašnju lepotu, da vide kako će to da se plasira u javnosti, slobodno se devojke prijavite, nema pobede bez rizika i mislim da možete mnogo toga da dobijete. Najmanje što se dobija su putovanja, a sve ostalo samo je bonus. To je tako jedno lepo iskustvo i iskreno privilegija. Nemam zamerke ni jedne, bukvalno to je tako lepo iskustvo. Na koji način mogu da se prijave i kada? Preko sajta misiju.ko.rs i na telefone, normalno na sajtu ćete naći sve prijave moguće koje su vam potrebne. Za sve dalje informacije postoje na sajtu telefoni i adresa na koju mogu da dođu. Znači, poziv, prijavite se, lepotice. Kao što je udruženje manekin, po to pitanju, to je nešto što je potpuno van planetarno. Baš ne znam zašto je to najgledanije. Naša rubrika Da te pitam, prvi će pitanje postaviti Mikan. Kome, Milenko? Anja. Da. Anja, nešto što će najsvežije biti upravo to što se sprema zaista da odeš i da potpuno hipnotišeš sve ljude na Miss Universe, Miss Universe sveta. Molim te, da li ćeš uspeti da podjednako šarmiraš i gospodina Donalda Trumpa i celu ekipu u žiriju, jer znaš da taj jedan delić sekund ili tren koji se bude desio može zaista drastično još tvoju karijeru da promeni? Pa, s, ob,
obzirom da računam na to moj srpski temperament što mi nosimo iz naše zemlje, da računam na to što imam u srcu, na tu pamet koju skromno mislim da posjedujem, mislim da neće ostati ravnodušna. Računam u stvari na tu svoju unutrašnju harizmu, na harizmu prvenstveno, jer bit će okružen sa mnogo lepih devojaka. Mnogo, mnogo. To je stvarno vrhunska lepota. I ono što ja umem da ponudim je u stvari ta moja harizma. A također čula sam da je on slab na plave devojke, da su mu obe žene Slovenke, slovenskog porekla, tako da možda i taj mali segment presudi. Slušaj, ako nešto može da pogura, da jede malo s Ivanom Tram da porazgovaram. Pa, baš sam o tom razmišljala, bilo bi sjajno. Znaš, sjajno, čisto to bi malo možda sjajno. Sa dve strane, ipak lakše kako se da piše. Kako da ne, kako da ne. Preporuka, puno bi pomoglo, to treba, to treba. Pa, morit ću se već sa Vesnom. A ne, može. U tog slučaju želimo ti zaista sve najbolje. Ja ne znam šta vas da pitam, vi ste sve ostvarili. Ne znam. Šta želite od života? Iz ove perspektive, šta biste želeli još da ostvarite, da niste do sada ostvarili? Pa, ima dosta toga što nisam ostvario, ali eto, na primjer, neki solistički koncert još mi fali u karijeri, znači, to. Ja sam pozvana na taj solistički koncert. Naravno. Sa zadovoljstvom u prvom redu. Hvala ti. Ja tebi isto želim puno sreće. Hvala vam. Hvala vam. Znači, per aspera ad astra na latinskom, znači trnovit je put do zvezda. Možda se uklopu celu priču od večeras o tome kako je težak put do bilo koje slave i do nekog uspeha. I ja se vodim tom mojom vodiljom, zvezdom vodiljom i eto, to je to. I hrabrim srcem i krunicom. I krunicom, normalno. Hvala, ja ću se moliti Andreju da... Kad vam ja kažem kao jedan profesionalac, meni barem bilo prijatno. Hvala. I mi sam spitao, vi znate kako mi kantare? Ne znamo, ali možemo da čujemo to kad... Naša da mi kantare, ko daro i malo. Naša da mi kantare, la canzone piano piano. Naša da mi kantare, ko zna gde i ko zna voli da je ovde izađem i da ćutim ili da pričam gluposti ili je dobro što sam rekla ovo što sam mislila.